Kristijan Markovski, Doalja od Jegelija, Severna Makedonija, Poljsko cveće, Toše Projevski, tu su tata, drugarica, to je drugarki i drug. E, da vidimo kako je Kristijan pripremio ovu pesmu. Koji je nekad izvodio Toše Projevski, Poljsko cveće. Prvi put me je ovde, prvi pat, jel? Dobro. Kako ptica majke sleta, kaj vljubenite, da zim, a nije kada sme. Kako srce božur cveta, tvo moje to si, i najmila, i prokleta ti. Polsko cveke, mlad neka me pokrije, duša nek mi ljubat oblaci, koga ne kreješ ti. Ne može, oni ne mogu od treme da pevaju ove niske tonove, da se tresu. Da mi zgasnat očive, ako vrst tebe se poslani, tugi bak ne živ. Polsko cveke, mlad neka me pokrije, duša nek mi ljubav oblaci, koga nekeš ti. Kamo sreka da mi zgasna to čive, ako vrst tebe se postani, drugi bak ne. Sačuvaj Bož. Kafanski manirizam. Bili to prvo pesma, Poljsko cveće, Toše Projevski, Kristijan Markovski iz Đeđelije. Druga pesma, Željko Joksimović. Za sad ima jedno da, kod Are Bulomare, čini mi se, Kristijan. Viki i Jelena kreću da igraju. Da li će to znači da će za milimetar biti bliži i njihovim potencijalnim glasovima za da? Ostaje da vidimo. Samo da znaš, sve može da se pripitomi, a lepši su ti divni konji, ovo ti nije muška laž. Samo da znaš, i noćna straža jednom zaspi, a mora i dete odrasti, ti meni uvek pripadaš. Sele laste, s nogu neki te počaste, nek sve ide, samo nemoj ti. Samo. Milimetar, ti milimetar, desno levo, ne moraš od moga srca, jer je tvoje celo. Je evo, dva, da, potencijala, tri, da. Nije loši bez. Dari se dopalo? Ja, nešto, nešto mi se desi. Evo, Jelena potvrđuje, ima nešto. Jelena i Đorđe su se složili da ovde ima nekih elemenata. Vidjet ćemo ko će ostati pri ovom, da. Kristijan Markovski, Đevđelija, Severna Makedonija. Gevđelija se kaže, bre, Kjerko. Gevđelija. Kristijane, ovo ti je prvi pat. Zato što ovde piše... Prvi pat, Kristijane, uvek je najbolji prvi pat. Da, imamo tri potencijalna da, vidi. Da li će oni da se pretvore u one prave, to ćemo tek da vidimo. George, da ili ne? Ma nego kako. Potvrdio? Dobro, znači da si već prošao. Jelena, da ili ne? Ajde malo da postavimo neko potpitanje da vidimo. Može, izvolim. Kristijane... Da li se razumemo? Možeš i na makedonskom, ja smatram da je makedonski... Vrlo seksi jezik. Seksi. Moji PR agenti rade posao. Evo ovako. Kristijane, pošto smatram da za ovaj posao, pored talenta i lepote, a ti to očigledno imaš, potrebno je da imaš malo
mozga, jeli, da ti taj klikerčić brzo radi, jer prosto takav je show biznis. Mene interesuje... Zadaj mu neku brzalicu. Ne, ne, ne. Mene interesuje, na primer, da mi na makedonskom odgovoriš, interesuje me kako to zvuči, tvoje mišljenje o trenutnom problemu globalnog zagrevanja. Tišina. Nemoj slučajno da si to odgovorio. Tišina. Želim da čujem tvoje mišljenje o globalnom zagrevanju naše planete. Odgovori mi i u odnosu na to ću dati da ili ne. A baš te briga, imaš jedno da. Može i da ne stisne. Čekaj. Mene ako pitaš, kaži ovako. Ma ne pitate, Jelena Karleuša, vi ste najseksi riba na ovoj strani. Ne, to kaži me ne to, molim to te na makedonskom. Molim te, kaži to na makedonskom. Ne, to znam. Pa kako globalno zagrevanje, kakvi palci, to ne postoji ovde. Kristijane, tvoje mišljenje na temu problema globalnog zagrevanja. Pa kako globalno zagrevanje? Vidio, čoveč, aman, gde se gasiš? Ugasi ga, Daro. Ugasi mu mikrofon, Daro. Ti sa temom ove emisije. Ima. Ima, to devojka što ti ni ne znaš šta je globalno zagrevanje. Pa vi ne znaš, ti znaš. Da, naš kandidat ne može da odgovori. Šta da kećeš o globalnom zagrevanju? Stop! Ne, ovako bi ja rekao. Ja o globalnom zagrevanju ne znam ništa, ali ako se nađem telo uz telo sa Jelenom Karleušom, onda je to zagrevanje do ***a. Kaži slobodno, brate, kad sam ja rekao. Je li tako, Bačko? Ne, Kristine, tako kad bi odgovorio, dobio bi šamarčinu. A sada odgovorio. A kako šamarčinu, nema teorije. Vidi kakav si da sa makedonac. Predivno. Odgovori mi na pitanje ili... A ugasi, isključi se. Ja smislam neka... Луѓето се сами криви за ова глобално затоплување, пошто ние го уништуваме светот, така да треба да има повеќе свесни луѓе по целиот свет. И ти као будуќа велика звезда, како ќеш апеловати да се тај проблем реши? Шта можемо ми као твои фанови да учинимо да се тај проблем реши? Она те не разбира шта ти зборуваш. Па треба да се прават кампањи, треба да бидат луѓе да посвесни, не знам. Da koristimo popularnost, je li tako, Kristijane, koju ćemo imati veliku? Dobro. I da se preselite na Aljesku. Ne, na Aljesci je već problematično. Nećemo imati šta da jedemo, nema ni belih medveda, a nema ni leda. Ali da, Kristijana, za početak... Da, znači, Jelene, da vidiš, vidi ko je to komplikacija s tom ženom. Ne, najbolje je da to bude sve jednostavno. To je toliko komplikovana žena. Hoćeš dobru ribu da imaš za drugaricu, mentor, tako dalje, a nećeš da pričaš s njom. Pa treba malo i da se porazgovara, prijatelj. Prvo, nisi ni razumela šta je ti odgovorio. Kako nije? To fore radi i postavila. Ajde, molim te, glasaj. Ovo što ona razumela, to je da su ljudi... Ali zato mi imamo Vikicu. Ima, pa naravno. Našu Vikicu, koja kaže mnogo je uglavnom ekstremno glupo. Pa da. Ne, ne. Svako treba da ima po jednu Vikicu, ali ona to ne razume. Šta bi mi bez tebe? To je viša matematika. Letvi se do kraja otopio bez tebe. Dobro, Kristijane, ja sam dala da, a sada ti... Čekaj, samo polako, još nismo. E da, i da, pravimo se kao da smo razumeli. Ti izvrto, pa čekaj bre, polako. Što je ona sad njega pitala, to jesi ti razumeo? Ja nisam ništa razumeo. Ja nisam razumeo ni nju, ni njega, uopšte nije važno. A o tome priča! Daro, da ili ne? Ajde. Da. Ne, to je ne. A daj, zvijem. Ja sam dala. Da. 33. Ja sam odmah dala da, na početku. Dok se privikne, Daro. Kako si krenuo da pevaš? Dara je ovoma dala da. Ja kažem, što si tako dala brzo? A ona kaže, vidi, prvo, lepa boja glasa, lepo tonira, lep dečko. Sve. Ja bi ga lepo... Pa još izmaša. Ja bi ga lepo spremila. Čega vam? Nisam to rekla. Rekla sam da ima lepo boju glasa. Uopšte me sad ne zanima, pošto Plavuše ovde njima je dat prostora, mene je sklonio na marginu, na šta ne pristajemo. Ali Dara ne zna koncepciju. Ma ne zanimaš mi uopšte. Slušaj ovako. Globalno zagrevanje. Dara Bubamara vozi auto koji ide 600 na sat, nećeš je videti nikad u životu. I troši 25 litara na 100 km. Nju voze u kolima koja troše 30 litara na 100 km i nju ćeš eventualno tu i tamo videti. Ali zato... Vidio. Ali ovaj vozi bicikli da znaš i ne troši ništa. Naravno, oni hoće te napraviti da voziš bajs. Trčat ćeš na šumu. Da, što nećemo da radimo. Vidi ovako. Ono što ću ja sa tobom da radim, to je samo da živneš i da daš energije, jer izgledaš super. I mene ćeš videti, za razliku od njih dve,
Pa ti sad izvoli bir. Vidi, Kristijane. Pošteno. Svako ima pravo na svojih pola minuta. Ubeđivanje. Da li hoćeš da uđeš u automobil sa dva sedišta? Da li želiš kod Jelene gde je autobus do vrha napunjen? Ili želiš kod Đorđa gde je šinobus već pola popunjen? Izvoli, biri. Ja sprvo da bi se zablagodavam za glasanje na to, hvala mi mnogo, ali ipak Jelena Krlevoš. Hvala lepo, Kristijan. Globalno zagrevanje. I lepo ćemo raditi i već imam viziju. Druže moj, da ti ja nešto kažem. Ti ćeš tako globalno da se zagreješ da će glava da ti pukne. Aj, zdravo, srećan put za Đurđevo. Ćao. Zašto da ne? Od viška glava ne boli, bar tako kažem.